Jutarnji program Nedremanje ovoga jutra, 2. martovskog, pozdravlja Vasilija Baldića, direktora turističke organizacije grada Požarevca. Vasilije, dobrodošao. Dobrodošao, bolje se našao, sa zadovoljstvom. Imamo ovaj jednu, ako smo pre nove godine radili retrospektivu protekle godine i konstatovali da je bilo poteškoća, jer turistička industrija, tako kažemo, zavisi upravo od onoga što je bilo najteža, to je skup više ljudi na jednom mestu protekle godine. Ove, hajde da kucnemo drvo, ovo jeste baš pravo puno, ovo je drvo, pa će vjerojatno doneti sreću kada ćemo poželiti da ova godina onako još dodatno ulagani napetost vezano za pandemiju. I vi niste sedeli skrštenih ruku, ja ovde vidim onako dobran spisak onoga što ste pripremili za ovu godinu. Ja sam, da kažem, optimista, kad je u pitanju ovo, naprosto da je to, ne želim da verujem u nešto drugačije, i prosto taj neki proces od početka godine imam utisak da se odvijao u tom smeru, da kažem, prevazilaženja te neke krize, popuštenja ne samo mera, nego uopšte širenja virusa, koje, znači, direktno ugrozio sve ovo. Iz tih razloga smo i naš plan i program rada, da tako kažem, koncipirali kao za 2020. godinu, u tom, da kažem, obimu ili dijapazonu, gde smo prosto naprasno prekinuli taj program. Sve što je bilo u 2020. godini je da smo uspeli jedno da izađemo na Beogradski sajam, posle koga je bilo vanredno stanje, tako je, i da organizujemo ljubičke konjičke igre bez publike. To je bila ta prva forma bez ikakve publike. Mislim, ponosni smo i na to da smo uspeli da uradimo. U toj krizi uspeli smo da obezbedimo prema šeru nacionalne televizije, koja je prenosila finalni dan, neki 1.600.000 ljudi da su nas gledali. Da, snašli ste se. Snašli smo se, mislim, nikad se verovatno neće ponoviti to, ali dobro, u toj situaciji nama mnogo značilo. Pa negde bi to trebalo da bude i suština turističke organizacije grada Požarevca, da u datom trenutku pronađe najbolje rešenje. Da, kao što je u toj godini, na primer, u avgustu mesecu u eliminaciju boravilo 14.000 turista, znači nikad u avgustu mesecu nije bilo. I šta je karakteristika, zato što su tu bile individualne i porodične, mi više nemamo, i sada nemamo neke grupne, i pogotovo nemamo ekskurzije đačke, možda nekih drugih udruženja gde su u pitanju starije osobe, ne znam, koje idu ovom rutom, da kažem, Dunavskom ili Đerdapskom, preko Požarevca, sve dole do Kladova, Negotina i tako dalje, kroz Donje Podunavlje. Da kažem, u tom obimu smo konfigurisali, i ono što je prvo, a to je da se već uveliko spremamo za 43. Beogradski međunarodni sajam turizma, koji je najveći u regionu, koji je prošle godine. Fokus je na tome. Da, nije održan. On je već za mesec dana pomeren. Treba da bude u februaru mesecu, i mislim da je vrlo opravdano, ali evo sad popuštaju, da kažem, situacija znatno poboljšanje, i do samog održanja sajma mislim da će to da bude onako bukvalno neprimetno. Kada su u pitanju sajmovi kao oblik predstavljanja prezentacije, planiramo ove godine, znači, pored Beogradskog, Novosadski. Lovorist, on je negde početkom oktobra meseca. Sajam aktivnog odmora u Nišu i sajam, etno sajam u Kragujevcu. U regionu smo planirali da se pojavimo na sajmu u Banja Luci, zajedno sa turističkom organizacijom Srbije, već u aprilu mesecu. I na jesen je planiran sajam međunarodni u Moskvi, premda u ovoj situaciji sada može da se desi svašta i tako dalje. Vi ste tamo već jednom bili. Bili, da, vome, tako da možda i ne odemo, ne znam, ali u svakom slučaju... Ili možda odemo jedini. Da, bome. Imamo druge neke kombinacije sa turističkom organizacijom Srbije, takođe u regionu, ove susedne naše države od Mađarske, Bugarske i Rumunije, gde ćemo gledati gde nam je nešto najpovoljnije. To će biti jednodnevni ili dvodnevni, ajde da kažem, boravci ili izleti i prezentacije na tim
područjima. Nama je ovo interesantno, su nam to blizu susjedne države zbog prekogranične saradnje. Da, su nam... vrlo jednostavno i lak moguć dolazak turista, male su distance, kilometraže i vikend varijante ili dnevne ove varijante. Uz sve ovo, kad su u pitanju neki, da kažem, takmičarski delovi, pojavit ćemo se na dva festivala, festivala Kofer Slova, koji će se održati polovinom oktobra meseca, gde predstavljamo sve što smo novo radili ili dizajnerski bolje odradili kad su u pitanju publikacije, i u novembru mesecu izložba je publikacija i suvenira, slična manifestacija u Leskovcu. Na obe ove manifestacije svake godine smo se vraćali sa, ne znam, 2, 3, 4, kako kad dalje osvoje na prva, druga ili treća mesta u ovoj kategoriji, što nam je prosto jedan reper i pokazatelj koliko kvalitetno radimo, koliko smo prisutni. Ove skupovi su značajni i zbog razmene iskustava, da vidimo šta drugi rade i tako dalje, da bi se profilisali i našli, da tako kažem, sebi svoje mesto. Tako je, u godinama, iza nas govorimo ove prethodne dve, propustili smo dosta toga i nekih ovako lokalnih manifestacija u kojima se ljudi u okolini, ali i u široj okolini raduju, pa u iduću susret s njima za sada su sve u planu, govorimo o onom što dolazi u mesecima ispred nas. Pa, evo, mi smo, već su dve održane, one su vezane za lovni turizam. Jedna je pretprošlog vikenda održana, jedna je sad ovog vikenda. U pitanju su šakalijade i lov na moravskog šakala. Vrlo su bile posećene, efikasne su bile. Mi kao turistička i grad se odazvao i podržao obe ove manifestacije. A ono što nam sada dolazi, što je aktualno, to je pre svega 12. marta na Todorovu subotu, da tako kažem, prve u sezoni. Otvorene sezone. Da, na ovom našem području. To je jedna tradicija i to je jedini, da kažem, i to je duže, čini mi se, tradicija nego ljubičansko-konjičke igre. Čak i generalno jesu. Zato što imamo, to je nam jedina sekcija konjička koja egzistira u okviru konjičkog kluba Knez Mihajlo. A i odatle imamo, provereno je i najviše vitezova i najviše jahača i u istoriji, ne znam, iznedrenih grla koje su, da kažem, harala po više Jugoslaviji. Jasno, da, uspehu. I uz tu manifestaciju se proda jedna malo mlađa manifestacija, to je izložba sitnih životinja međunarodnog karaktera. Ove godine će biti četvrta po redu. Posle toga, da te kažem, opet adrenalinski jedan sport, u pitanju GPA-da, znači nadmetanje, pored neke turističke vožnje ili ture, nadmetanje džipova, četvrtočkaša i kvadova u barama i u reonu, da kažem, dve ili tri opštine je taj deo turistički koji se obilazi, znači opštine Veliko Gradište i Malo Crniće. A sam takmičarski deo se na stazi u Veranju održava, gde se održavaju te, da kažem, trke. I to izuzetno izgleda, ja zaista bio sam prilike jednom da idem i nisam sad neki ljubitelj tog sporta, ali ono zaista izgleda filmski. Pa mi ćemo pokušati kao najavu možda dan ranije da opet organizujemo u ovoj gradu malu demonstraciju. Da, to je isto. Da privučemo publiku, da bome na kružnom toku, na taj način najavimo, i drugo pozovemo gledalce da koji vole, žele uopšte, koji tako dalje taj sport. Već dalje u aprilu mesecu, na drugi dan Uskrsa, 25. aprila, imamo, to je baš bukvalno tradicionalna manifestacija, Uskršnji festival u Sestroljinu, odnosno Poljani, znači Portim, nekadašnjim, da kažem, manastira, tradicionalna manifestacija vezana za pravoslavni i verski praznik, da kažem, u našem narodu, sa svim tim obeležima, etnohrane, bojenja, jaja, postavljanje uskršnje trpeze, takmičenju, tucanju jaja,
tu je i program. Pripremu hrane, tu je i program, tu je i folklorni program. I prepodne i kasnije nešto. Da kažem, festivalskog karaktera. Mi ćemo i ove godine pozvati folklorno društvo sa Lefkade, očekujem da će nam doći, koje, bili da kažem, brasko da vome, možda nekog iz Republike Srpske i tako dalje, sa Pala, već vidjet ćemo ko će još moći da dođe, u zavisnosti od kompletne, tako kažem, situacije, ali kažem, očekujem, pre svega očekujem ćemo tu manifestaciju održati, sad u kom obimu, to ćemo vidjeti. Ona manifestacija koju okuplja opet, ne znam, najveći broj građana, onako grad prosto procveta, onako ljudi uživaju. I to je dobar odabir reči, grad procveta. Da, procveta. To je festival cveća koji je planiran za prvi vikend maja meseca. Nismo možda odlučili još konkretnu lokaciju koja će biti, da li će to biti Trg oslobođenja, Tabačka čaša i taj uži centar, ili ćemo se malo dislocirati, ali u svakom slučaju ćemo naći da budemo održati. Ostale manifestacije se u principu uvezuju za neki letnji period, juli, avgust. Tu imamo, ne znam, Dubarački kotlić, pa Somovijad u Brežanu, pa imamo Boj na Prugovu, te neke manifestacije, da, parukumiške, letnje, da, bome, parukumiške dane i tako dalje. Sve negde tamo do jeseni, do igara i do te naše centralne manifestacije, Ljubičevsko-konjičke igre, koje opet, da kažem, u svom programu imaju i te dodatne sadržaje takmičenja ili izložbe, na primjer Ljubimca, koji su jedna od najjačih međunarodnih izložba u Srbiji generalno. Tako, i u kalendar nam je, da kažem, ušla u nešto pred dan oslobođenja za veliku nagradu u Požarevcu, to će biti takmičenje u motokrosu. Kao velika nagrada Požarevca, republičkog je ranga, evo već treću, četvrtu godinu to se aktivno održava. Opet na stazi u Beranju, jer je ona jedina adekvatna svemu i odgovara, da kažem, svim stadama i propisima. Posle svih tih događaja ide, da tako kažem, doček nove godine, zimovanje, zimske, trg, ukrašavanje, dekoracija grada u novogodišnjem ruhu. Od skoro i novogodišnji vašar i to je onako dosta... U saradnji sa sportskim centrom, to je, da kažem, nešto što je prošle godine oplemeljinovo. Jest. Taj prednovogodišnji program i milje jedan onako stvarao je taj duh slavljenja i najave i tako dalje, pre svega za mlade, pa onda i za sve druge kategorije. Ajde, znate kako, naš narod čeka leto i sad da se sve sredimo nove letnje, a ovome ćemo naravno imati, ali eto, čisto smo ovako napomenuli svakog na osob, neki mesec koji sadrži barem nešto od sadržaja kada je turizm. Kad su pitaju neki projekti, dosta radimo infrastrukturno na hipodromu. Ove godine je planirano da se izgradi potpuno nov toalet u podtribinskom delu i za zadnje strane tribina, gromorska instalacija. Da, do sada su mobilni toaleti. Konkurisali smo i za neka sredstva kada je u pitanju izrada pravljene nove start mašine, koja je, ne kažem, rak. Da, to je za sportski deo. Da, bome. Ovo je rak rana, onda izgradnja trema ispred ovog izlaženog prostora koje smo prošle godine otvorili. Da ga nazovemo, to nije muzej, izložena postavka Konjičkog kluba Knez Mihajlo i Ljubičevsko-konjičkih igara i drugi radovi koji su nužno proisteknu na ovoj lokaciji. Godina se, da kažem, nije radilo, u nekoliko godina unazad baš intenzivno grad, pre svega grad ulaže i neki drugi, da kažem, finansijeri ili odgovarajuća ministarstva sredstvo to kako bi to digli stvarno na jedan visok nivo i standard koji iz godine u godinu je sve zahtevniji kad je u pitanju i ovaj konjički sport. U planu nam je
isto realizacijenog projekta turističke signalizacije za delove grada koji nisu pokriveni, da kažem, u prethodnih godina, jer nije bilo dovoljno sredstava da ove godine... To je u istoj formi koja je i sad postojeća, znači da. Isti znakovi će biti isti znakovi, samo isti, na drugim, da kažem, lokacijama, to je pravac iz Zabele prema gradu i pravac iz Velikog Gradišta prema gradu, da. Znači negde od bulevara, tako kažem, prema Gradištu, Kostolcu, Zabeli i obrnuto u kontrasmeru, to nam je uvidjeli se da tu nedostaje. Da, nedostaje i ove godine ćemo imati i deo sredstva koje ćemo angažiti u zanavljanje postojeća, tamo gdje je došlo do oštećenja i da bome tako te signalizacije. Normalno, bit će verovatno tu i nekih drugih projekata koji su u toku izrade, ali to je sad opet pitanje drugih okolnosti, stvari, planiranje i tako dalje. Ono što ne možemo samostalno, radimo sa gradom ili sa nekim ministarstvom, tako da imamo tu, da kažem, hemiju, da je grad dobra logistika turističkoj organizaciji i mislim i obrnuto, tako je, da. Da se dobro nadopunjuje, dobro sarađujemo sa kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj kad su u pitanju, da kažem, ta planiranja i ti projekti i normalno sa svim ustanovim institucijama od javnog karaktera koje direktno ili indirektno imaju veze sa turizmom, ne znam, centar za kulturu, sportski centar, muzej, galerija, Ergela, Ljubičevo i druga javna preduzeća. Koji također generišu ljude, da. Da, i druga javna preduzeća. Vaši ljudi, da, turisti. I druga javna preduzeća, i javno-komunalno, i vodoorganizacija, kada su u pitanju održavanja manifestacija koji nam tu pomažu, parking servis, tako da. Tako je. Tako da smo, da kažem, zadovoljni i mislim da ćemo taj trend zadržati i da ćemo realizirati ovo što smo planirali. Da, svi se zna, što bi se reklo. E da, u jednom trenutku pomenuli ste zanavljanje te infrastrukture, odnosno na hipodromu, tu jeste i država, što bi se reklo, pomogla i uporedu sa time pomogla je i Ljubičevo, još jedno od mesta koje ono, tamo se isto dešava nešto, čini mi se da je u toku rekonstrukcija suvenirnica, opet to jeste turistička infrastruktura. Suvenirnica i da kažem da se poveća prostor, da ga nazovem kafićem, gde ljudi mogu prosto da se osveže, gde roditelji sa decom ako dođu puste decu da se igraju, trče, voze, bicikle, ne znam, jašu konje ili su u avantura parku ili ne znam, gledaju domaće životinje, da u tom nekom periodu ovako mogu i oni da imaju, da odahnu, kako bi ih ja rekao. I svake godine Ergela stvara nešto novo, da kažem, dobije i sve lepše izgleda i sve posvećenija. Evo ja očekujem prvim prolećnim danom kad grane sunce da je tamo kao kad pčele se izroje i krenu na prvi vestnik proleća. Preneću ove vaše pohvale sutrašnjem gostu, ovde će biti Mirko Stojanović, direktor Ljubičeva, koji je takođe zaslužan sve ovo čemu pričamo, tako da će vam to vidjeti i još malo zagrabiti po tome šta se sve tamo dešava i da li spremnije, siguran sam da čekaju tu neku sezonu i to što bi se reklo veći dolazak ljudi, ne samo odavde, zaista imao sam nebrojeno puta prilike da vidim da dolaze ljudi sa strane, oni takozvani vikend turisti ili oni u prolazu koji eto spusti ih, odnosno skrene ta neka turistička signalizacija da vide šta tamo ima i sada će imati još više stvari da vide, vidimo i taj mini zoološki vrt, da ga tako nazovemo, sve je jači i snažniji, čak imamo i prinovu lame, to se retko dešava i u velikim zoološkim vrtovima. Dobro su nam zapažanja, ja sam jednom prilikom onako planirano sam otišao, ali sam prosto snimao registracije vozila i otprilike 2/3 su bile registracije van područja Košice. Tako je, slažem se, i ja sam jednom to primetio i bio je neki praznik, onako, ljudi su bili više dana slobodni i zaista je bilo Beograd, Novi Sad, Čačak, Užice. Apsolutno. Lepo, ništa, onda ćemo ovako, pošto smo iznabrajali sve što se dešava, uoči svake od ovih stavki ponovo se čuti barem sa vama i najaviti, eto što se tiče sajma, uvek inovativni, to je negde sad najbliža, onako veća stavka, uvek inovativna i zaista
turističke organizacije grada Požarevca i to nije samo naš utisak, jeste da ne možemo biti baš objektivni, ali svi koji vole da odu na sajam iz Srbije kažu da Požarevac uvijek ima neku ideju ovako šta uraditi ove godine. Ja neću insistirati, mi kažete šta je ove godine ideja, ali samo da kažemo ljudi da imamo i sada neku... Apsolutno, to je u stvari poziv izazov, da kažem, za posjetioce bez obzira da su oni sa našeg područja ili nekog drugog. Dakle, imamo opet, nećemo samo izbaciti flajere i lepe hostese, već imamo i neku temu, da tako kažemo. Hvala puno vas svi na izdvojenom vremenu, veliki pozdrav za sve zaposlene, nadam se da nas slušaju sada, imaju mogućnosti da tako uključe radio i da vide šta kaže direktora i da znaju kada će se vrati. Naravno, ja veliki pozdrav, znam da nas slušaju u turističkoj i ono puno sreće i tebi naravno i njima. Hvala pre svega na pozivu što doprinosite ukupnoj afirmaciji rada turističke organizacije i naše ponude. Nastavljamo u tom cilju i tom pravcu, a opet kažem za svaku od ovih stavki čujemo se ponovo već u oči 43. Međunarodnog sajma turizma u Beogradu. 20 minuta ostale do 10 sati, jutarnji program Nedremanje, zajedno sa Vasilijem Baldićem, direktorom turističke organizacije grada Požarevca, vas pozdravljaju, a mi vas pozivamo da budete sa nama i sutra od 7:30. Čuli ste jednu najavu ko će sutra biti gost. Ako vas interesuje šta ima novo u Ljubičevu, to ćete saznati sutra na ovom istom mestu. Do tada, naravno, Hit Radio.